Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje podcasta u sitne sate, televizije Zona Plus iz Niša. I na samom početku, kao i uvek što podsjetim, da nas zapratite na svim društvenim mrežama, TikToku, Instagramu, Facebooku. I naravno, danas čekirate i na www.zonaplus.rs, gde možete da čitate sve naše uh, emisije, da saznate nešto najnovije i vesti iz našeg grada i regiona. Večerašnje izdanje emisije a, podcast, podcasta zapravo u sitne sate a, krećemo jednom mnogo bitnom temom a, koja je dovela do ekspanzije privatnih televizija i pa kako da kažem u globalu u celoj Srbiji. A, ne znam da li ste navikli ili koliko se vi sećate, vi mlađi sigurno ne nastanka prvih niških televizija a, to je bilo mnogo davno, no da ja predstavim večerašnjeg gosta, to je Milorad Miki Maksimović, koji je meni bio to producent na mnogim radiostanicama i televizijskim, a zapravo večera su prvi put u ulozi gosta u podcastu Sitne sate. Miki, dobrodošao u podcastu Sitne sate. Hvala vam što ste me pozvali, jer nama, matorima, pogotovo meni koji sam 52 godine u ovom poslu, znači da sam ostavio neke dobre tragove i da ćete vi mlađi, pa i oni mlađi od vas i vaša deca kažu, a ovo je noga besano, deka Miki nešto napravio, lepo i pametno. Bilo je mnogo uživanja da se napravi, da se naprave mediji koji su u to bili strogo politički. Ali mi ovde u Nišu, jedna fina ekipa, Bata Belević, ja, Zoki Marković, Nebojša Mladenović i tako još neki naši drugari, skupili smo hrabrost da poslovni naši kredovnih poslov, od kojih smo hranili porodice, krenemo u jednu avanturu zvanu mediji. Ajde da se vratimo malo ranije. A, obrazovanje, rođenje, a, kako je sve krenulo, kako je došlo uopšte do medija. 52 godine rada u, u ovoj branši, Mislim, ja ne znam da li se nekom smuči i kaže, e, meni je dosta više, ne mogu više da podnesem ni rad. To mi je došlo s ovog puta, ali opet ne mogu. Da Kako stovu? je to krenulo? Jer uh, sticam okolnosti, prvi radni odnosi došao mnogo kasnije u radio nišu. Ma radni odnosi nisu bitni. Bitno da, šta da. kreće iz srca, iz duhe, prema kamerama i prema svom sagovorniku, koji je na druge stane, stola. Ja sam imao nekom sreću tu, što Otak mi je bio vojno lice, radio je u vojnom orkestru i na vreme je da primetio da bi ja nešto umeo i da pevušim kao dete sa nekih 8-9 godina i tada me je uveo lagano kroz igru u svet muzike. Naravno, u Radio Zagrebu, gde sam imao neke prve nastupe i tako to, zaljubio sam se u mikrofon mikrofon. Od tad sam počeo da rastem i medijski. Naravno, osnovna škola, paralelno s njom i niža muzička škola, posle srednje i tako to, sve kao što je red, su mi svu tu moju ljubav nadopunjavali, jer sam svaki dan, svakog trenutka, doživio nešto novo, saznao nešto novo. I sad je redno, kad sam došao neke srednje godine, da to penesem i na u ostalom i ti si bio jedan od tih mlađih koji si ušao ovaj, u taj svet medija. Da i evo ovaj dan danas tu. Ja što kao, pa nego? Pa i tu su prošle dosta godine. Nije 52, malo manje. Biće jednog dana. Je A, zaljubili u mikrofon. U her, u magnetnu traku, u gramofonsku ploču. Kako Na. je tada... Hmm, hajde nekako da, da predstavljamo Evo, pa, mlađim ajde. generacijama jasno. koji su, pa čak ja ne znam i date da li znaju šta je i Pa čak i evo i PC je još malo ima da izbace, da dakle. u tu šibice bude. Pa ti kažem, čudar. evo recimo, kad sam u prvi put u radio Nišu, sam bio u srednjoj školi, ovaj, kad sam vidio mantfon u veće do... Da, ovdje ti je dobio prekomandar da. Sa, za, za Srbiju, ili tako? Da, Iz... Is... jasno, tako sam prešao da živim ovde u Niš, sa nekih 16 godina. Niš je tad bio grad prepun romantike, mislim i kroz muziku, i kroz likom umjetnost, i grad kao grad. Odnos zelenila i, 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 i arhitekture i nas, mlačih pa i starih, bio uvek takav romantičan. Nažalost, jedno vreme se to izgubilo, ali što mi je drago, Evo ove nove generacije, devojće čaka tu negde od 16, 17 godina, pa na gore, pa sve neki do 30 nešto, ponovo vraćaju tu toplotu i ljubav prema svom gradu. Jedino tako možemo. Sa 16 godina u Niš, a Niš, za razliku od Zagreba, manje pa šte, mesto. Da, jeste manje mesto, ali je bilo nekako toplije, emotivnije, ljudi su se družili, pogotovo mi, mi, mlađi. Ma šta nas bilo briga odakle Zna se gde? Ajde, mora se večer se nađemo između dva mosta. Ili ovaj most, mi smo ga zvali Betonski, to je ovaj most koji je, ovaj, eh, ono Maski, most koji prelazi ni šavu, pa ulazimo pravo gore na kasarnu ili desno skenemo ovaj, u sad Brežinsko, pa gore posao u i tako. E, tu sa Desne strane Nišave bilo je predivno zemlje i mnogo, mnogo zemlja koja se spuštala dole do Nišave sa prepuno grmlja i lepog zranja. E, tu smo se mi skupali, razmenjivali iskustva i to je nekako bila naša škola i zato smo bili malo romantičniji. Jer u to vreme bile dostupne gramofonske ploče da se kupe? Kako da ne, kako da ne. Od, li, od, od onih malih singvica, pa ovako, od Beatlesa, Rolling Stonesa, e, baje od ne da se seti mnogo što šta i dobro. naših vokalnih solista i početka nekakve e, pop-rock scene Jugoslavije. Posledno se mi, ako se bi malo izdvojili, sa malo čvršćim ovaj, e, e, rokom i polako se pojavila jedna jedan novi muzički stil, muzički pravac, koji je bio jedna fina meša, mešavina tog rock zvuka, ali u duhu narodne prave narodne. Koja je dan danas veliki hit. A što se tiče mesta izlaska, je li tad bila aktualna hipidolina ili on... Kako da ne? Kako da ne? Pazi, ali nije ovako... bila dostupna za 16-godišnjake i to. Jest. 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 Evo kako. Nisu stari imali. Sabirno ja. mesto, ne, nije, nije. Sabirno mesto nam je bilo kod glavne pošte, sa te strane. Pa onda prođemo po pošte, dođemo do spomenika, tad je park bio drugačije, još imao uvek ulicu. Ove, da, ja se sećam te ulice, bila e, je prohodna, da. Da, bila prohodna i sve. Pa prođemo po Keju do Betonskog mosta gore, pa se onda vratimo nazad, pa pređemo pored robne kuće Beograd, dođemo do i Pidoli. Tu se uđe, prođe se do kraja ulice dok je bilo dozvoljen. Dozvoljeno se prođe, dok je moglo stvari se prođe, jer i dan danas je zatvorena, ta ulica praktično nema izraz za automobile. Ok za nas pešake je hvala E, tu se, tu se padnu dogovori i šta je bilo lepo. To smo u to vreme, ako smo tog dana malo bolji sa džeparacijevo, skrenemo u Galiju i u Kaču, koja je imala i jednu finu romantičnu scenu stolovi na polju, u drveću sjelice i to nam je samo stekljeno. Ali znalo se, u pola dvanest marš kuki na spavanje. Ja sam čuo neke priče da je u Hipi Dolini bio neki opasan policajec koji je volao da prođe i da zadirkuje Mangupe. Nije dozvoljavao da se ostaje duže, da se bude bezobrazan. I sad, za ovo vreme, sad kad pričamo sa te, sa te strane mm -hmm. bezbednosti, on je super radio posao, a Mangulići su li... ga, nisu ga voleli baš. Nije da ga nisu voleli. Ne, nije da ga nisu voleli, nego su ga nisu kako, ovaj, znači, kao na, oni su ga posmatrali kao na firmu, na američkih mm -hmm. Šerif. Da. On je išao šerif, ali nima bilo drago i poskažu, ej, mi smo ga malo zezali ali nije bilo zlih misli. To je ono što je najvažnije. Do određenog perioda, kad se nažalost nisu pojavili, pojavila ova sredstva, neki prahovi, inekcije i tako to. I jedno je to bio centar svega toga, ali nema kratko. Zahvaljujući upor takvom našem drugaru koji je bio policajac i takim ljudima, upravo su to uspeli da očiste odatle. Sad šta se dešava dalje po gućima, to u to ne vlazimo. I dolazi tu završetak srednje škole, nakon da. toga? Pa znao se vojska kao što je bilo red. Znalo se, uzmeš diplomu, sa drugarima piješ, piješ, znalo se i napiješ, pa prođe, ali bilo lepo. Bilo bez nekih ekscesa i idemo dalje. Školovanje, poslove i tako. Ja sam imao sreću da sam posle ovaj, uh, otvršenja pojavnog kroka odmah otišao u tada čuveni radio Niš. Imporativni centar koji je bio pojam i za Jugoslaviju. A program se slušao skroz gore i do Varaždina, znači do granice Slovenije i srednje talasti. Na srednje talasti. Na talasti. Na talasti. Naravno, imali smo u to vreme dosta kontakte i sa našim ljudima koji su nas u Grčkoj, pa se javljali. E, Miki, aj mi pusti pesmu tu i tu, mi smo tu. <laughs> I tako mi te stvari. Ali smo imali, to je bilo nekako, što tiče medija, i samo problem, bili smo ozbiljni, naravno, naravno, ovaj, bilo malo i osmeha i sve, ali smo vodili računa i muzičkim numerama šta ćemo da emitujemo. Recimo, Saška Dejanović muzički urednik koja je ostala čuvena u svojoj i spektar melodija. A je sad bila i Branka Lukić i Gragan. I ovaj pre emitovanja numere stoputno je preslušali, ako mi dobro znamo kako je ali da li ni se uklapa sa onom prethodnom i da li se uklapa sa onom koji ide iza nje. Znači, vodili smo neki račun o tome kako će taj muzički program da deluje na čoveka. Dobro, evo sad, dosta pole, polemike na internetu se vodi, jer pojavam svih društvenih mreža i sloboda i govora. Najnormalnije, jasno. Dosta se polemike vodi da se na nekim, a, neću imenovati naravno radijostanice, ali okay. to je tipa dve hrvatske i jedna srpska, a, tri hrvatske i jedna srpska numera. Jel' taj balans koji je recimo je to drživ kod nas, gde je nama ta super muzika, ne etiketiram nikog. Naravno, naravno. O, okay, u tom duhu ranijem koji je bio, a recimo u tim državama kad se izađe ta playlista, vidi se da nema ni jednog našeg izvođača. Evo da je problem. Problem je u takozvanim medijskim urednicima koji gledaju kako da se pod vuku pod kožu približe politikantima politikantima i šta oni zamišljaju. Nažalost, u tom političkom rukovodstvu, svi, a pogotovo gore, sad kad gledam neke stvari, ne samo ovaj, ovaj deo, pogotovo gore, nažalost, kažem, njima je bitno da se do dvore, da gospodin, gospodin, kaže, e, ovo me voli. Kaj će mi sviraš, koju pjesmu? Ha, dobro, voličaj, da čuje tu pjesmu. Sve to je dobro. Mi ne. Ako mi je draga sam. Sumera bila, ono, zalepila mi se, stvorila mi je sliku neku u meni, moj unutrašnji film. Ja ju emitujem. Neka je ona sa Kosova, neka je iz Makedonije. Neka... Ja ju emitujem. Muzika je lek za dušu. Muzika je najbolji psihoterapeut. I sad smo došli kod tog leka za dušu <laughs> i pokušao sa Bobanom malo više da pričamo o toj čujenoj o čuvenom studiju broj, broj 5 sa Bogdanom Zdravkovićem. Da. Gde je nastajala magija? Ja ne znam... Pa je ja, sam ja, do... da... malo u to vreme i maltretirao muzičare, kažem maltretirao jednom, nadam se, pozitivno spisu reći. Naime, pošto bio uvek, <laughs> bio sam iskusan, ne samo dolajna. Nije, to bila osnovna delatnost i paradio Niša, da... Muzičke produkcije, da. da krene u tako, daj da kažem, Ješta. etapu snimanja. Pa da vam kažem, nema produkcije... Vi ste za Jugo, je... onako se ne varam, najviše snimali. I za da, FGP. ali mislim da nema ni jedne kuće u Jugoslaviji za koju nisam izdao neki materijal. Kad kažem, mi je dao. Ja kao, da, jedan ja kao, sam ja da, ja, ja, ja kao, ovaj, kao Tom Maestor ili kao mojski producent. Ali šta je bilo što sam? Nije u radio nišu, tad smo imali mali studio. Kaže mali studio, uh, uh, po gabaretu je bio dobar, ali je bio, i da danas je, na dva kanala. U to vreme je krenula više kanalna tehnika snimanja, to je bilo kao aa, međutim ja u toj više kanalnoj tehnici e, e, nisam osjećao lepotu, pravu lepotu zvuka koja treba da nastane iz duše. Jer kad se odvoje kanali, to je ono što mi čujemo, A tonovi koje ne čujemo, frekvencije koje se ne čuju, koje su ispod 16 Hz ili one gore iznad 16 i 20 hiljada Hz, koje golim ne čujemo, ali one prave, u sklopu prave zvuk. Međutim, u uh, tim našim uh, matene u životnim manjima, taj zvuk se dobije. E, ja sam taj zvuk ljulio. I mnogo puta sam prekidao snimanje i ulazio u studiju s muzičarima, se ja spravljao da otkrijemo grešku ili imam neku ideju koja je ovako meni došla, pa ja prenoj njima i bili smo zadovoljni. Ali smo mnogo radili. Ja nam kažem, evo, ja pomenem moje drugare iz muzičke produkcije, Vale Marković i Vale Đorđević, našlost stariji su od mene, pa nisu više među živima, ali mi smo a, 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 sa muzičarima se saživljavali i postali smo jedna duša koja zajedno razmišlja. I zato su naši snimci bili cenjeni i poznati. Nema produkcije koje ovaj, u Jugoslaviji nije izbacila naše snimke. Čim vidi da je snimeno u radio nišu, to je već garancija će da bude iza to. A kako je bilo ba, realno tad? Da. O, pa ajde kažem, da se falšira glas. Jesi tad morao da znaš da pevaš? Morao. Nije lako, bilo moguće da se nešto izmiksa. Da, imam mogućnost sa tehnikom da to ovaj, upopunim, da ga do, ja ako šminkam, stoji. To bi za njega. Ali, ako iz tvog grla, iz tvoje duše, ne de ono što se zove muzička umetnost, ne radiš. Ja to brzo... I dobro, kući. <laughs> Jel bilo na snimavanje, na tpevavanja ili sve je moralo u cugu da se završi? Krena, osnova je, je krena, morala, osnova, znači cela je morala se radi. Dobro. Ceo orkestar noseći vo, glavni vokal, posto samo doleplivali ako treba još prateći vokale, po neke ovaj, solaži, instrumenta i ta. To je postajalo. Ali opet, šta ja kažem, uživo na jedan, dva. Tako smo uvek imali osjećaj, aha, svi smo zajedno. Dobro, i tad je i orkestar Vreda sad. Jeste. Ljudi su vežbali da bi se pojavili u studiju. Jer, pazite, mi dođemo za 5-6 sati snimanja i izbacimo kompletnu ploču. To znači da su oni kući se spremali, pa dođu u studio, pa napravimo osnovni zvuk koji oni tražu od mene kao producenta, ja im dopunim i ne dojem da pogreše. Pa dobro. I onda izađemo svi zadovoljni. Bilo kod Amerikanca, bilo na broj 6 ili tako nekde. Pa e, dobro, Moramo svaki put. treba da se nagradi. Jasno. I da se proslavi svaka uspešna ploča. Jer ploče su nam o, ovaj, ostajale žive i dan danas. Pa evo, malo pa si pomenuo Bobana, njemu sam snimio tu prvu ploču Prokreta Amerika, ona, je, ona se još i dan danas su. Da. A da ti znači ne pričamo o Čabana, Bajramovića i tako. E, to ćemo posle da pomenemo. A, meni je interesantno, a, Boban baš kad je gostovao, kaže na portaljeu onetza nisu mi ni znala da su to njegove numere da ste numere peve po svadbama po veseljima da po... virale su na internetu jer njegova druga popularnost da kažem jeste kad je izašao taj film animirani и mm -hmm. i dzc i na kraju je ovo sad opet koncert ima tu je Boban Drago da bi se... da naše šta bi reko niško dete tad je bio dete. Dobro, Niš je mnogo stane. izgradio pevačke. Mnogo, nekako muzička scena Niša, pogotovo muzičara, je genija. Ne samo u džezu šta pričaju, u narodnoj muzici, se narodna muzika je postala komercijalna, sad sve to rade digitalni zvuk, kompjuterski. Pa dobro, ali tako, ali da, da, dobro. trend. Da. Moramo da pratimo trendove. A, ja se sećam neke proslave u domu a, mladih je bilo na Keju prosto je radio Niša koja je išla uživo. U, to smo radili samo. E sad, da li je to neka preteča sreća se Ozora Rašić je vodio? I ako se ja ne varam, to je bilo 50 godina dobro jutro svako jutro. Emisije. I mislim da je to poslednja na koju sam ja bio i prisustuo. Da li je to negde podstaklo da se malo pređu u neke ambicioznije planove, da se mediji, pevači i svi ostali puste? E, problem je što nema ko da vodi tu ideju. Mi imatori, da čuvam prvo sebe, jer ja sam imao sreću u životu kad sam radio ono što sam znao i volao, tako da sam bio ujedno promocent, ali on je producen i da dođe i da popravi s muziker i ton i temu i sve taj je ja nikad neću da zaboravim tipa ne radi nam kabl miki ima chačkalice ima celotip za čas prepravi kabl pa, nego I nego program ide u radio je bilo kad me vide a ja nosim sekice svi beže jedno da veide miki će i seče kablo <laughs> ja sam pa, tako da. na rešao srešao pa, problem je normalo pa, Dok je pali tehnika, je otišao sada daleko na, naprednija. Sad jedan mobilni telefon i uživost u programu. Da. Da. Normalno, glasovno i sve. To je nekad bilo, ajde Miki, uzmi magnetu na leđu, na nagru i bege sa novinarom tamo i tamo, putuješ, snimaš, emituješ i tako to i tako. A bilo i takvi terenskih snimanja? Tako. Pogotovo kod nas u radiju nisu, jer mi smo pokrivali veliku, uh, veliku teritoriju imali smo velika javljenja i česta gostovanja ne samo u studiju, nego i na terenu smo radili sa, i sa, sa političarima u to vreme i naravno pratili smo, bač ja sam pratio neka muzička dešavanja i tako. Čak smo i organizovali. Da li je Josip prosti to nekad posetio radnje E, taj podatak nemam. Došli sam ću do jednog podatka, da ovde sada u centru grada gde je onaj makob, ne znam šta tamo, ona na uglu zgadica, gore nas pratuje radio Niš krenuo sa programom 31. decembra 1944. godine. 44. Pa to je... Par dana posle uslobađenja Niša. Ove godine i jubilej. Kako Todi? bešao? Nije imao tada... A na zvučnike na banderama beš. Tukli su zvučnike po gradu. Da. I imali je mali predajanje koje je nešto malo pokrivo. Ali se je počinjelo i radilo se iz srca. I napravili su najveću radio stanicu. I dobra fonoteka je bila. Za fonoteku me boli srce. Naime, kad, je, kad se krenulo na rušenje grada Jugoslavije i radio Niša, Neko od zaposlenih u toj kući je izbacio tri ili četiri kamiona prepuna sa gramofonskim pločama i studijskim trakama. Pa dobro, to sve je. Ja sam lično... I li sada? Nije. Ja sam zato, što nije digitalizovano, nije sačuvano. Vi bi sada padali u nesvest koje smo numere imali sve tamo na studijskim trakama. Kad ne... joj ništa ima svoj simfonijski orkestar koji je danas Niški simponijski orkestar, imao svoj veliki narodni orkestar i mnogo pevača. I što je najvažnije, išlo se uživo i to se osjeća. Interesantno za taj period kada je trebalo da se registruje internacionalni zvuk, mnogo interesantna melodija je iskorišćena na, ako se ne varam, na ksilofonu, nije ksilofon, ili je na harfi, kako beš, to je bio vibrafon. Vibrafon, bravo. Vibrafon je to bio. Vibrafonu, je. a numera je bila light motiv iz pesme koji nišavao vodom. Vodom u ta, da. da ne, i sad, ovo, baš, malo pre kad sam dolazio da kod vas u studio, preko puta ovaj, vašeg studija je kuća u kojoj je živeo naš veliki muzičar, Dusko Jovanović. je svirao vibrafon i potom je bio poznat u celoj Gosvani. Bio, ja mislim, jedini ili neki redak, dva, tri vibrakovna, ako su bilo u Jugoslaviji. A on je od ovde svirao, jer u to vreme smo, 60 -i neke godine je pokojni Bata Sasijević, niški kompozitor i to džez kompozitor, aranžer i dirigent. Napravili su džez orkestar, koji niko u Srbiji nije. Samo hradiatelji uh, je Beorad, ostala je radio Beorad i mi nismo smo imali svoj bljed I tako je pokojni Bataj pokrenuo ovaj festival. Najsu i to posao kad je umro, preuzove ovaj Ivan, nastavio, obogatio ga i napravio svetsko ime. Jeste. tako da je niš po džezu svetski centar. Dobro, nismo joj dobro i rock scena bili. Kako da ne? Ja se sad mu se tim imena, i kojih to godina je bilo nekaj početkom 70-ih, mislim, tako nešto, Saška je urednik muzeo. Pa gole kaže mi, e, evo ti nalog, idi gore u... u, u... Pa to bio neki bioskop, mala sala, tu je sada koncertna sala fakulteta umetnosti, a tada je bio neki bioskop, idi gore, snimaj neke niške rock grupe. Ja je jako belo pogledam, Saška be da, da, idite idi s njim, normalno ja pod, poletek odma, odem gore. Bilo je jedno desetak glupica, mladih, niških, nisam tog to poznao ni jedne, ovaj, nije nikog od tih mladih muzičara, ali sad, zahvaljujući tom koncertu, a nadam se i mojim snimcima i čestim emitovanjima na programu Rađoniša, koji je bio sad slušan u telo Jugoslaviji, ovaj Jugoslaviji, nastale su grupe Mamarok, Kerber i Gavija. Nastavili su i druge, ali ovo to je baš ono isplivalo na vrh. Dobro, i bili su i odlični. Ja <laughs> pa, kako nisko dete može da bude, nego da bude odličan? <laughs> Ajde sad malo da bacimo da pored toga što se sve to izdešavalo na radiju, dolaze 90. godine, odnosno 70. godina čak počinju neke male lokalne televizije. A da. Ajde da ih nazovemo vikend televizije. Evo kako. Bata Belević je ta, u to vreme odličan snimatelj i Bio je direktor uh, filma... Slavice film. E, slavica predveće za prikazenje filmova. I on, Zoki Marković, uh, teča naš, jo. Kupi smo se mnogo. E, dajte pa televiziju. Znači, ko, ej, aj mu kafana. Sedao smo tehnike, nema ništa. Ono što imamo, neki VHS ovaj, uređaj, onda nam je elektronska industrija niš u to vreme pomogla. Davali su nam jedan fini predajnik, nije bio jake snage, ali je pokrivo ceo grad. I onda smo krenuli da se obučavamo sa mnogim, mnogim mladim ljudima. Drago je mi što su mnogi od njih ostali i dan danas. Ispred kamera, znači bili su, uspeli smo da ih zarazimo, a mediji ima pevati pa ceca naš? Da. Ceca sa Bela recimo ona. Pa Mali mozak. Pa... Jovan Prokopović. Tačno, <laughs> iz tim naša imena. I još neki optali smo evo 50. godina u tome. Napravili smo, pa, je i... u to vreme dobio... Jedimo... I penziju stekli, misli da je Nikola Bato Belević u penziji. Ovaj. I onda kako smo kretali? Obučavali smo se tako što smo počeli da emitujemo programe te tako zbane, kaže, vikend programe po većim selima i gradovima u oko Odemo u... Da je bilo van, van sistema RTS-a. Van sistema, ne. Mi smo prvi uh, medijski, program van sistema Radio Beograda. To je bio Radio Beograd koji imao i televiziju i radio. I tako smo zarazili mnoge ljude. Niš imao mnogo televizijskih studija. No, I radijskih. Ovo je bilo... No, ali se polako... Ovaj... Ali bilo za svakog Jeste. prostora. Jeste. Što mi je drago? Hoćeš film promeni ovaj kanal, hoćeš zabavu pusti ovaj kanal, hoćeš ovo informativu pusti taj ovaj kanal. Ja. Ne pa, znaš te, u tome se reći u meni se čulo što su uh, radijski programi bili praktično podeljeni po muzičkim pravcima. A ovo ovaj su je malo, malo stariji ro, ovaj, rock i ovo, a znaš je, radio taj, taj. Ovdje slušam mekanije malo, radio taj, taj. Ovdje slušam narodnjake, tako. To je bilo i sa televizijama, isto tako. Osnova programa je bila uvek muzika, što bi drago. Da. A, sada, kada se, hajde da kažem, osnovna je televizija, po programskoj šemi, zna se tačno šta mora da ima, koliko, koj, Uh, dela programa i koliko dokumentaraca, koliko edu, uh, edukovanih emisije uh, iz sveta edukacije, uh, muzike, sporta, zabave, informative. Da, I sad da nešto kažemo, ta da pravila... Da na Kavlovskoj u... imamo hiljadu kanala da. i da ti u jednom trenutku kažeš, držiš daljinski u ruke, listaš, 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 ja nemam što da gledam. A tad na tri kanala bismo imali program koliko se sad ulaže? Je li program skup, skupo ljudstvo, skupa ideja, ili smo se da nas mrzi da radimo? Ne. Nismo se olenjili, pogotovo gledam sad ove, ili nam mlađe, interesovanje ove na drugom mlađe generacije, pa i nisu toko, nego smo mi potrebni da sađujemo, jer pojedini ljudi koji imaju moć da utiču na na program, sve su podredili nekakvim njihovi, njihovim privatnim težnjama. Aha, mora se da odvorim o ome. E, vi morate sada pratite samo tog i tog policara. A dobro, to bilo je u to vreme? Nije. Nije. Tada su ljudi koji se bavili politikom, imali jedno poštovanje prema mediju, jer se znali da moraju, ako ispoštuju mediji, medici ispoštovati njih, i onda će njihova reč da bude dostupna i uvažena. Ali dobro, ali gde je nama fokus otišao? Što mi nemamo malo više sadržaja? Sadržaj treba se napraviti. Jer mi smo pobegli od od i... u reality sveti da, trenutno. od ideje do, do tehnike i do svega rani nisi sve da pomisliš pa da praviš televiziju ako nemaš 30 ljudi oko sebe Saradnika, kolega pa imamo jednu ideju pa o njoj zajedno razmišljamo a pa ovo je da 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 operu pa da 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 Ajde sad ga sredite lepo ga opremite da bude to, to. To je onaj početak, televizija je Star 5, da? da. Star 5, tako. I to je bilo u To je bio... nadašnjem hotelu Park. Tako, tako. U svečanoj stali. Da. I to je bilo 24 sata podređeno od televizije. Da. Ne, mi smo radili program, normalno. Hvala Bogu sa velikim reprizama i tako dalje i tako dalje. Jer ne možeš da praviš program, pa ni dan danas. Ne možeš da praviš 24 da sata program. Da, apsolutno. A I tu je Doduše i bilo ljudstvo uključeno, kad su... Pa moralo se prvo zbog čestnika... Čekajte, tad je krenula ona, ona emisija, jedna pesma, jedna želja, želja, u suštini preteča te emisije, ne znam kako se zvala. Pa i ja sam zaboravio da će kažem, zato što je bila moja emisija, zato što je moj, bilo. Znači, da, da, moj da, tako. Da. Ja se svećam, posljednja koleginica koja je to radila je koleginica Jelica. A da, jeste. I to je bilo odlično čak. I to je ona isto, isto na televiziji bila, baš je bilo gledala emisija. Narod žele muzike, definitivno. Narod boli, boli dobru pesmu, što je, naj, što je najvažnije, boli dobru pesmu, jer uopšte mi, ova sredina u kojoj živimo, osjećamo kad neko nekto radi sa srcem, sa dušom. Nama ne može, došlo u nekakvim, nekakvim sada ovaj, rok pravcima i tako to, i zahvaljujući... Pa novo, dobro, imali smo mi nišku jeste, no, dobar festival. Da, Na novom sabremenoj ovaj, tehnici, to je boli zbog da. Pa da. Ali nema duše, nema srca. To je ono što je, što je narodu potrebno. Kad reći malo pre ovaj, Niška Jesen, pokojni Minja Marković i cela ekipa, hvala ovo, i i ja i svimi koji smo radili taj festival, Doktor, mi smo pre samog emitovanja već naučili svaku pesmu još na probama. Pa onda u studiju dok se to pripremalo, mislim to u studiju dok se to pripremalo, ali izvođenje moralo bude uživo. Nema playback. Publika to oseti. Pa dobro, većina niških festivala je bila Jeste. uvek... Jeste. Od majske pesme, naših malih bebirončića, do... Sujenih I to od... ja mislim da je jedini evropski, evropski dečiji deči festival, da ne postoji u Evropi dečiji festival, osim ovog, pa, ja, da ne, ne kažem, pesme, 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 Niška majska pesma je bila poznata. I ostala je poznata. Još uvek traje. Jeste. Ali ono, mogu, no ja malo postomator, ja više volim te, ovaj, te uživo nastupe, gde dete mora bude pripremljeno kako će da pela, da mu promulimo sve emocije u njemu, da on tu priču koju peva, taj tekst, prosto izađe iz njegove duše, iz njegovog malog srca. E, sad osnivanje te prve televizije Star 5, uh -huh. je li tu bio informativnog programa isto? Naravno. To je bio ovaj Star 5, u onom delu vremenu dok sam ja bio ovaj, u toj ekipi radio, dok nije došla jedna ženska osoba koja je Dobro, imala zadatak da to sve ugasi i ugasila. Uspela da ugasi. Nažalost, ali njoj na dušu. Ovaj, program, sam, program sam, taj televijski program sam radio, kopirao sam radijski program. Znači, mnogo muzike, mnogo informacija, mnogo ljudi gosti u studiju. Po tome smo mi bili poznati u celoj Srbiji to je nekima zasmetalo jer nisu uspevali neke stvari. Ali tad, što kažete, ima ovo programa, Niš imao je dosta kapaciteta da se da se to pokrije. Kako da ne? Kako da ne? Da kažem, prvo imao sam predivne saradnike, pa već mu ćeli vi star pet malo pre. Znaš ti skoro 50-ak. Ozbiljan broj. Ozbiljen. I sad, da mislite, 50 duša razmišlja o istoj emisiji. Svako ima svoj predlog i oblik sloga. Nema šminkanja. E, slučaj, uzimo to pokrito sa onim efektom. Nema. To je bilo to. Ne sada gledalci, pogotovo je mlađe generacije, drugačije i razmišljaju i drugačije doživljavaju neke događaje, pa i komentarišu na kraj kreva malo drugačiju cikl. Dobro, mi smo malo više obraćali pažnju na radio i televiziju u to vreme. Ja nikad neću da zaboravim emitovanje prve televizijske sapunice, aj tako da je nazovemo, Kasandre, uh -huh. koja je kad je čak ima, ima na internetu da se nađe i tekstovi, i slike i video snimak, kada je bilo steri u hapšena, kad smo mi protestovali da bude puštena iz zatvora. Da. Gde smo tražili da se da, se da azil u Srbiji. Pa ona na kraju i došla u Niš. <laughs> Tako, bilo tih finijih događaja. Ja sam uvek više na... Ovaj, na radijskoj stranju. Na radijskoj i ovaj, na temama iz oblasti kulture, umetnosti i nauke. Okay. Nisam sportski tip, pa nisam mnogo, iako sam radio sve. Rećemo, ja ni dan danas ne znam pravila jedne futbalske utakmice, a svi su mi se divili kad sam morao nekoga zamenim, pa da ja uzem kameru u ruke da pratim utakmicu. Pa nijem Meni je interesantan tak, takođe jedan podatak kada je bio veliki koncert Galije. u čeir. Čeiru. Je. Da, to na stadionu. tako radnečko. Ne. Ne. Bo kakav stadion? No onaj mostić koji je ispred Deče kulturnog centra. To nam je bila scena. Tu su nastupali ovaj, muzički umetnici, a od tog mostića pa sve do skole učin publika. To je nešto što ne mogu da se... Ovaj, e, ni dana da se, jako to prošlo oko, oh, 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 godina, a mi smo tada, tad primali televiziju Guvamara. Sportska televizija, žensko-publjanska kluba Mašinec. Mi smo to vse videli. In to je bil impozantan broj kamer? Pet kamer. Ne bi bilo, pet, ne moški. Da je bil problem. Od mesta kamere do, do studia, a študij je bil v samem stadionu, če razvlačeli smo kabele, vse v svetu, stvorili smo streme, vse je kot ko bel. Slika. Ali smo radili sa ljubavlju, volali smo sve to. E sad, prođe takav događaj, sad kamere leteće, kamere ne leteće, kamere na sajlu, kamere ovakve... Pa duho neko onako. novo vreme. Hvala Bogu gledamo ove kamerice male na dronovima, slike su bea, pa kvalitetne. I sad... Pa evo ove naše četrika. Ovaj, i sad sve opet ovisi o ljudima koji rade. Koje ideje imaju, kako će postaviti u kanal, šta će da vidi, koji detalji, šta zoom, šta odzoom, u kom momentu. Znači, nema bez čoveka ništa. Dobro, mi u, tom vre, u to vreme, kad je krenula VHS tehnologija, kućna tehnologija, mi smo super plivali u tim televizijskim vodama. E sad, dolazi na vreme i tad nije bilo digitalizacije. Digitalizacije, Tako da, kartice... Tako je bio jedan kvalitet slike koji je bio, naravno, volim da pazimo i na svetlo i na sve, više nego sad. Možda pa, a, ovde, ovde je senka, ovde ću malo pojačati, ovde ću malo da porim blendu, ovo ćemo ovako, ovo ćemo onako. Sad ne. Ali dobro, Bože moj, svako vreme donosi da svoje. A... Ali je zato sad informacije brže dolaze. Da. Da, i, da, i, je, internet i putem interneta i putem, da. Da. I šta najvažnije preko interneta, kad ovaj, Naime, tu ješ nešto, imaš mogućnost da te vide u celom svetu. A tamo ne. Koliko je ti pedanik, on dotle pokriva, to se vidi. I e sad, uh, ekspanzijom tih televizija posle toga se malo izbistrilo, dovelo su do se etar, ajde da kažem, u, u red. Uh -huh. Koliko nama sad fali radio, koliko ljudi imaju duše da slušaju radio, a koliko televiziju da gledaju? ili smo svi prešli na društvene mreže i da tražimo uteku tamo? Uh, zbog razvoja tehnologije, naravno, uh, lako mi je, da ne, pojte lepo, da vidim šta ima tu i tu. Sve ima. Ima i televizijski prilog, ima i ovo. I zato ja smatram kao najuticajniji mediji. Jer na njemu može da gledaš i radijski format, da. i televizijski format, i ono što je najvažnije, pisano je. Ipak najviše verujem ono kad je napisano i pročitam. Također sam hteo da pitam, pomenuli smo malo pre Šabana Bajramovića, pa uh -huh. trebamo da najavimo nešto. Pa evo kako da ne, ovaj, ove godine Udruženje Veseli Romi po 13. put organizuju i po prvi put međunarodni uh, festival posvećen osvećena ovaj, Šabanu Bajramoviću, koji je bio naš niški umetnik. Možda u početku njegove karijere ga nismo mnogo ni shvatali ozbiljno. Mislim na nas, koji smo imali tu mogućnost da nešto i pripomognemo. Sve dok jednog, dok jednog momenta Vitko, da, direktor i vlasnik televizije Mi, ga nije osetio da od njega može nešto se napravi. I zahvaljujući Vitku, šaban je postao mega zvezda. Amerikanci i dan danas luduju za njegovim snimcima. Pa vam cerijski čovjek. Yes. I kao čovjek su ga tako shvatili, i kao uh, vokali solista. On je u njegovom načinu interpretaciji muzičke numere, nikad niste sigurni da će bude uvek to kako, ste, kako je prošli put peo. Nego kako ga ponese. On temu ima i onda kako ga krenu emocije, on tako krene da improvizuje i napravi muzičku numeru. Nije mi bilo jasno u početku, pa sam posle malo isprživo i nešto malo ovaj, prispitivo. Recimo, jedna od, jedna od numera najuspešnijih interpretacija kompozicije Dželan Dželan, koja je postala hit romske, svetske romske muzike, je... Pa možda i himna pa čak možda kada moj himna je, ali je ovaj, himna njegova interpretacija Josipa Lisac. Nudi, to je... Ja i danas se je potencijujem pomalo. Kad čujem, kad vidim taj, taj snimak, ja se... Pogledaj. Ja to nisam čuo, moram da... Pogledaj preznam. na YouTube-u. Ima na YouTube-u. ima, ima. Ja se za nju naježim, ali ali vera za pesmu Omer Beže. Jeste, između ostav to. Pogledaj sa Šabanom kako je uživo, a Zagreb zborana Vatoca Lesinski, kompletna na nogama. I sad će mi političari pričaju nešto drugo. a mani be, gledaj narod šta kaže. Muzika, lek za dušu. Jeste. Znači, 2. augusta je se... Na... Evo, na... šta znači, ćemo da ćemo da na ovaj, da. 1. augusta, 2. augusta, izvinu da se vratim ovaj na to, je uh, uh, dan kad se obrežava uh, holohaust i je počast svim steljanim Romima i Srbima u nitkom mnogo 12. februar. E, tog dana će, kao i do sada, da udruženje Veselje Romi sa ljudima, svojim prijateljima i prijateljima iz Gatske opštine Crveni krstiva, dođu da polože venac i cveće palim steljanim borcima i ljudima, što je borcima, ljudima u logoru 12. februara. Uh, Posle toga, uveče u 20 sati, evo po ne znam koji puča da, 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 ne lažem, uh, u, na platou ispred oficirskog doma, on je plato da je nekad bio i bioskop, da spomenik, Srbiji, šabon, šabon ne, spomenik je na Kejmu. A ovo a, ispred, sam ispred. Da, dobro, ispred, dobro, Pardon. Da knjiženici Srbije, kako mi je ovaj, najavila Zorica Stanković, urelita i voditeljka tog programa, da će ove godine da bude vrla 13, malo <laughs> se gleda, nosila malo i brojkom ovo, 13 ili 14 a, književnika iz Srbije koji će doći da svoja nova dela promovišu ovde u Nižu. Sve to u okviru obrežavanja ovoga. Ono što je možda ljudima najinteresantnije, a, to je 3. avgust, ove godine i po prvi puta je u sali restorana kluba vojske. Ne da bismo dobili atmosferu kafansku i ovo, nego vremenska situacija nije baš <laughs> nešto naklonjena, bar oni tako predviđaju. Pa smo onda ove ovaj godine što dosta gostiju, ipak ovaj, taj muzički deo održimo u zatvorenom prostoru. Sad ćemo da vidimo kako će da ima taj efekat. Zatim isti taj uh, muzički deo Repriza je u Beoradu 10. septembra u ateljeju 218. I ne znam posle kad se ide za Nemačku. Dakle, Dobro, da ima i treći. A manifestacija raste, a ja već za iliču godinu planijam nešto da malo iz temelja promenim neke stvari, da, da, da dam još malog, malo više ovak, i, i niskog duha u sve to, da ga obličimo i da ga napravimo kao putući putujuću manifestaciju i po Srbiji i po Evropi. To je super. Pa moramo. Pa možda zdravlje, vidimo se ja. trećeg. Dobro došli. E sad ovako, ovo što, je, što vidite ispred mene, to je jedna, jedno priznanje, Aha. koje ćemo da ovaj, uručimo, uručimo kao znak zahvalnosti vašoj kući. Televiziji zona. Televiziji zona, da. 3. Ovaj, augusta da mu uručimo kao znak zahvalnosti što ste nas godinama pratili i davali u Vrtanuleđ. Pa A dostate. nadamo se da od više godina poštijemo neku drugu ideju da ćete da uđete ovaj, i vi s nama u ovu ekipu koja će da možda malo i priprema da bi festival dobio jedan pravi niški gradski nivo. Hvala lepo na pozivu. Hvala vama na odvojenom vremenu što posvećujete nama, da malo kažemo o festivalu. Spremni smo opet da dođemo neki dan pre samog festivala, da kažemo koje ćemo sve goste da imamo, i književnike, i muzičare, i još nešto, ali o to potom. Hvala najlepše, Miki, i hvala na gostovanju podcastu u podcastu Sitne sate. Hvala nama, želim vam sreću i da uživate u vašem poslu. Hvala lepo. Hvala i vama, dragi gledoci i slušalci. Slušamo se na Spotify-u, na YouTube Music-u, vidimo se na TikTok-u, Instagram-u i naravno na svim društvenim mrežama a TV Zona Plus iz Niša i ovo je večeras 24. izdanje. Mm -hmm. Vidimo se za 7 dana. Prijetno večer.